Ove nedelje je vođa u kući Kristijan Golubović, a došlo je vreme da on izabere ovo nedeljne potrčke. Ne želim da se ponavljam, ali sam danas video jednu scenu kada Sanja ide sa kesama iz prodavnice. Prvi put sam video cara zabrinutog i brižnog. Čak ni ona nije mogla da veruje, ipak ću staviti Gagu i Mišela, odlučio je Kristijan. Ja nikada svojeg prijatelja ne bih stavila, nikada se neću pomiriti sa Mišelom. Pre 5 minuta sam rekla da mene nikada Kristijan ne bi stavio, jer ja razmišljam o svojim prijateljima, komentarisala je Dragana. Nisam oduševljen što ću biti sa Draganom u izolaciji, sa njom zasigurno neću progovoriti, jednom sam joj prešao preko toga da me naziva nasilnikom, to ne mogu više da svarim. Ona zna kakav sam ja bio prema njoj, rekao je Mišel. Za omenjenu ličnost Golubović je izabrao, kako su svi očekivali, Kristijanu Sparlević, koja treći put po redu sa njim ide u hotel kao omenjena.